Moram da vam nešto ispričam. Moj kolega Stevica iz Zrenjanina, kad gleda bilo koji sport, ono navija tako lepo i preko Facebook statusa da ja apsolutno nemam potrebu da gledam tekmu, samo pratim njegove statuse. Tako je bilo i posle polufinala sa Crnogorcima u vaterpolu. Jer kada je Slobodan Nikić uspeo da pređe crnogorskog golmana, da da gol, onda kada je bilo najvažnije, onda je Stevica krenuo sa statusima. To Zrenjanin, to su sportisti, Slobodan Nikić, ali i Ivan Lenđer, i Miroslava Najdanovski, i Čaba Silađi, plivači, i sve olimpijci, pa Ivana Španović, pa Bodiroga, pa Grbići, pa Stevice. Alo? Pa objasni mi, molim te, šta se ovo dešava. Ja kažem, Zrenjanin je rasadnik sportskih talenata, naročito ovih sportova u vodi. A voda već decenijama u Zrenjaninu nije bakteriološki valjana, se to tako kaže? Pa mi ne pijemo, mi se kupamo u njoj, zato imamo vaterpoliste, da, ali imamo i stoju, nemojmo je podcenjivati. Dobro, o pevačima neki drugi put. Hajde da mi pričaš o Slobodanu Nikiću. Pa on je Zrenjaninac svesno. Mi smo ti kao moćni rendžeri, razumeš? Nas stavi i daj nam, mi pobeđujemo, razumeš? Nema tu puno šta. Da, to mi je postalo jasno u meču sa Crnom Gorom. Kako je Zrenjanina vi ovog vikenda, ajde da ostanemo u aktuelnom raspoloženju. Ni loše vreme nam nije moglo ništa. Bilo je mnogo loše vreme u Zrenjaninu, ali su i gromovi udarali kada je Srbija uzimala, znači, trofeje evropskog prvaka. Možemo i to da kažemo. Možemo. A ko ti je kao rođenom Zrenjanincu omiljeni sportista iz Zrenjanina? Pa ne mogu, meni su svi oni kao deca. To je jasno kao kad bi majku pitala koja ti je omiljeno dete, znaš, pevačicu koja ti je omiljena pesma. Ne može, svi su mi omiljeni. Isto koji meni, bravo za Zrenjanin. Hvala ti, Stevici Nikoliću, što deliš ovu radost sa mnom. Samo tako nastavi. Hvala tebi i pozdrav svim slušalcima. Pozdrav za Srbiju, pozdrav za Zrenjanin, najveći pozdrav naravno za naše vaterpoliste. 600 evropsko zlato, ole, ole, ole.